Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice mogu... Iz prilede septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Dobrodošli u Strogo lokalno. Kada govorimo o periodu između 2007. i 2017. godine, prošla godina za opštinu Stara Pazova je itekako važna kada je u pitanju građenje. S tim u vezi, naša današnja gošća je načelnica Odeljenja za urbanizam i građenje, Maja Grbić. Dobrodošli, hvala što ste odvojili vreme. Ajte prvo na početku da pojasnimo svim našim gledaocima i slušaocima čime se ovo odeljenje bavi. Najpre da vam se zahvalim što ste me pozvali u gostovanje. Odeljenje za urbanizam i građenje ima veoma širok spektar delatnosti, odnosno poslova koje obavlja. Najpre obavlja, da kažemo, neke upravne poslove koje su poverene zakonom i druge, da kažem, i drugim propisima koje je poverene opštinskoj upravi, zapravo preko odeljenja za urbanizam i građenje. Na prvom mestu, da onako da kažem da pojasnimo, izdavanje građevinskih dozvola, to je nešto što je najbitnije za građane i što ih najviše zanima. Procedura izdavanja građevinske dozvole je nešto što od tog momenta građani mogu, kad dobiju građevinsku dozvolu, da otpočnu da grade svoj objekat. Što se tiče samog odeljenja, u okviru njega izdajemo upotrebne dozvole, rekla sam malo pre građevinske dozvole, rešenje o postupku ozakonjenja, zatim imovinsko-pravna služba, onda imamo izdavanje informacije o lokaciji, overavamo urbanističke projekte, izdajemo upotrebne dozvole. Zapravo ovo sve što sam prethodno navela, najbitnije za funkcionisanje i izdavanje svih ovih dozvola i rešenja jeste izrada planske dokumentacije, tako je, na nivou cele opštine, počeo od prostornog plana koji je jako bitan i onda idemo izrada planova nižih kategorija, to su planovi generalne regulacije za svako zasebno mesto. Bez planske dokumentacije mi zapravo ne bi imali osnova uopšte za izdavanje bilo kog dokumenta iz oblasti građenja i urbanizma. To praktično znači da vi usko sarađujete sa javno-urbanističkim preduzećem. Naravno, Urbanizam. Da. Javno preduzeće Urbanizam jeste i osnovano od strane opštine za izradu planske dokumentacije. Naručilac i finansijer jeste opština Stara Pazova. Nakon izrade planskog dokumenta, sva planska dokumentacija se spušta, kao žargonski, kako mi kažemo, naše odeljenje. Odeljenje prolazi određene procedure od komisije, usvajanja, na veće pa na skupštinu i onog momenta kada se plan na skupštini usvoji, stupa na snagu 8. dana od dana objavljivanja u Službenom glasniku i od tada je u upotrebi i to je nešto što zapravo predstavlja osnov izdavanja svakog dokumenta iz oblasti građevine, odnosno građenja, izdavanja građevinskih lokacijskih informacija o lokaciji. To je, da kažemo, neka srž, osnov iz čega kasnije sve kreće. Zapravo svaki dokument koji izdajemo mora biti naravno u skladu sa zakonom, to je prvobitno, a onda sa planskim dokumentom gde je tačno određeno, da eto pojasnim građanima, planskom dokumentu je tačno određeno u kojoj zoni, u kom delu je koja je namena, za koju vrstu objekta, ne znam ako je to industrijska zona, da su to poslovni objekti, proizvodni objekti, stambene zone regulisane, i ostalo kako mogu da se grade objekti, pod kojim uslovima, koji je stepen zauzetosti parcele, stepen izgrađenosti, spratnost objekta, sve je to regulisano planskim dokumentom i to je nešto što mora strogo da se poštuje prilikom izdavanja, počeo od lokacijskih uslova, pa kasnije prati građevinska dozvola i nakon toga upotrebna dozvola. Po ome što ste rekli da se odeljenje bavi, ja bih zaključio da ste negde vi u tom nekom prvom kontaktu sa potencijalnim investitorima, ako se ne varam. Naravno. Znači, prvo je što investitor svaki, naravno, mi smo veoma transparentno odeljenje, svakog dana svako ko je zainteresovan za građenje našoj opštini može da dođe kod nas i da se zainteresuje za svoju parcelu gde može da gradi, na koji način može da gradi, koji su to uslovi. Zapravo negde preporučujemo svima najpre izdavanje dokumenta koje je informacija o lokaciji. To je dokument koji zapravo nije akt, ne proizvodi, da kažemo, dejstvo kao građevinska dozvola. Sama reč kaže informacija o lokaciji. Znači, dobijate dokument gde piše na određenoj parceli šta vi to možete da gradite. I to je neki dokument koji predstavlja, dakle, osnov, to je izvod, da kažemo, iz plana, onako najbanalnije, prosto da građani razumeju čemu pričam, i na osnovu informacije o lokacije kasnije vi ulazite u proceduru, naravno ako ste zainteresovani za građenje, u lokacijske uslove. Lokacijski uslovi su zapravo isto najvažniji dokument
To je ono što je zapravo iz planskog dokumenta, gde vi negde konkretizujete onda šta je to što vi želite da gradite. Naprimer, želite da gradite stambeni objekat i u lokacijskim uslovima tačno vam stoji na koji položaj je objekta na parceli, koliko je udaljen od jedne međe, druge međe, da kažem od regulacione linije, to je linija od početka, da kažem građevinske linije ka javnoj površini koja deli od javne površine, koja je spratnost, koji je stepen zauzetosti, odnosno koliko to kvadrata vi tog stambenog objekta spram površine parcele možete da izgradite. I to je nešto što ti parametri koji, sad što sam spomenula, od stepene izgrađenosti i stepena zauzetosti, naravno zavisi od površine parcele. Što je veća parcela, stepen ostaje isti i procenat samo se naravno povećava spram veličine parcele. Ako vam je, na primjer, stepen zauzetosti 50%, nije isto na 5 ari i na 10 ari. Lokacijski uslovi znači predstavljaju tačno definisano na koji način, koja spratnost, stepen zauzetosti, koliko posto zelenila saobraćajnica je potrebno na parceli da bi se zadovoljili neki optimalni uslovi za funkcionisanje tog objekta i ljudi koji će boraviti, da kažem, u tom objektu. Kada govorimo o lokacijskim uslovima, ministar poljoprivrede Branislav Nedimović je na otvaranju jedne svetske poznate kompanije izneo podatak da je u ovoj godini preko 50 traženih lokacijskih uslova. Šta nam to zapravo govori? To zapravo govori da su to sve građevinske dozvole, zapravo su to sve objekti koji će se graditi u nekom skorijem periodu. Zapravo podatak, tačniji da kažem, to je bilo u momentu kad je ministar bio, u tom nekom periodu mesec, dva, zapravo podatak tačan od početka godine, znači od januara 2018. godine, imamo tačno podnetih 97 zahteva za lokacijske uslove, što znači da sigurno svih 97 idu kasnije u proceduru građevinske dozvole. Zapravo lokacijski uslov je dokument koji se izdaje na osnovu, da kažemo, idejnog rješenja, izvoda iz plana i samog zakona. Na kraju, taj dokument je potreban projektantu da bi na osnovu njega mogao da napravi i izradi zapravo projekat, glavni projekat za građevinsku dozvolu i onda sa ostalom dokumentacijom koja je potrebna se takođe odeljenju podnosi zahtev, to je da kažemo eto sad sledeći korak, podnosi zahtev za građevinsku dozvolu, nakon pregleda samog projekta i ostale dokumentacije, odeljenje potvrdi da je to sve u redu, da je u skladu sa lokacijskim uslovima i izdaje rešenje o građevinskoj dozvoli. Onda zaključujemo da se možda najveći deo vremena potencijalnim investitorima oduzme obezbeđivanje te lokacijskih dozvola, odnosno uslova, pa priprema za dobijanje građevinske. Ako se ne varam, izdavanje građevinske dozvole moguće i elektronskim putem, je tako? Ne, isključivo elektronskim, ali vratila bih se na ovo što ste malo pre rekli. Lokacijski uslovi za nas kao odeljenje i opštinu jeste možda najkompleksniji posao. A zašto? Zato što investitoru apsolutno nije potrebno mnogo dokumentacije da podnese zahtev za lokacijske uslove. Potrebno mu je idejno rešenje koje, da kažemo, nekako ukratko sadrži kvadraturu objekta, površinu, položaj na parceli, gde negde oni nama moraju da predoče investitori šta je to što bi oni želeli na toj parceli, pa onda mi naspram tog idejnog rešenja i uslova iz plana i samog zakona malo možda to korigujemo, ispravimo, da kažemo možda ne može tolika spratnost, može manje ili može više ili kvadratura, i zapravo to je dokument koji nama najviše iziskuje vremena da se izda, jer momentom podnošenja zahteva za lokacijske uslove mi smo u obavezi, u zavisnosti od namene objekta, da se obraćamo elektronskim putem imaocima javnih ovlašćenja, u zavisnosti ko nam je potrebno. Sad i da to objasnim da bude jasno, da li je to elektrodistribucija, u svakom slučaju uvek obavezna, vodovodi, kanalizacija, čistoća, telekom, protivpožarci, u nekim slučajima Vode Vojvodine ukoliko je blizina nekog kanala, u blizini parcele, i to je nešto što traje povratna informacija od imaoca javnih ovlašćenja, nama traje 30 dana, čak nekad i više. I tek kad dobijemo povratnu informaciju od tih uslova, mi onda možemo da otkucamo rešenje o lokacijskim uslovima. I zato je taj neki period lokacijskih uslova, da kažemo, malo možda kasnimo kao odeljenje sada sa izdavanjem, jer jednostavno
ne možemo da postignemo koliko jako puno ljudi zainteresuju, što je nama naravno izuzetno drago i ponosni smo kao opština na taj podatak, da negde možda posle Beograda, Novog Sada i možda još nekog većeg grada mi prednjačimo, da kažem, u izdavanju građevinskih dozvola i u povoljnoj klimi, da kažem, i investicija i investitora koji su sve više zainteresovani da grade na našoj opštini. Sledeći korak posle izdavanja lokacijskih uslova jeste podnošenje zahteva za građevinsku. I tu negde sad, da kažemo, se malo razvodnjava situacija. Da li zato što možda investitor mora sam da odredi projektanta, odnosno... On ga već određuje prilikom lokacijskih uslova, prilikom izrade idejnog rešenja, nego što sad moment od izdavanja lokacijskih uslova do podnošenja zahteva je period na kome projektant radi, izrađuje, da kažemo, glavni projekat za građevinsku dozvolu. To ne zavisi od odeljenja. Ne, to apsolutno ne zavisi od odeljenja. Mi onog momenta kad izdamo lokacijske uslove, tada projektant na osnovu svih parametra iz lokacijskih uslova izrađuje projekat. Tu imamo posebno i projekat za arhitekturu, znači za sve one uslove koje smo imali u lokacijskim od imaoca javnih ovlašćenja, svaki projekat se posebno izrađuje i naravno glavni građevinski projekat. I to je ono, i zato dolazimo u situaciju da možda u jednom momentu imamo jako puno zahteva za lokacijske, a na primer za građevinsku ne, zato što prosto ne stižu svi istim intenzitetom da odrade taj glavni projekat i sve što je neophodno za podnošenje zahteva za građevinsku dozvolu. I onda da kažemo da i nama je lakše prilikom izdavanja i ne čeka se toliko prilikom izdavanja građevinskih, koliko nam je problem lokacijski uslovi, informacije o lokaciji, gde opet tu je sad suprotna situacija. Investitoru jako malo dokumentacije treba da podnese, nama jako puno vremena da izdamo dokument. U građevinskoj investitor je taj koji podnosi jako puno dokumentacije, a nama samo da pregledamo i da potvrdimo rešenjem ono što je podnešeno i što je u skladu naravno sa lokacijskim uslovima. I za koliko to može da se zadrži? U principu mi gledamo da poštujemo i do sada mislim da uglavnom poštujemo rok od 5 dana za izdavanje građevinske dozvole, ali građani malo ne shvataju šta znači to 5 dana. 5 dana znači kada ste vi predali zahtev i ako je potpuna dokumentacija i ispravna dokumentacija. Znači ako ste vi projekat, sve projekte koji su sastavni deo, da kažem, građevinske dozvole su urađeni u skladu sa lokacijskim uslovima. Tad mi imamo rok od 5 dana. Ukoliko mi ustanovimo prilikom pregledanja da nešto nije u redu, da investitor, odnosno projektant koji je radio, nije nešto ispoštovao iz lokacijskih uslova, mi u tom slučaju donosimo zaključak o odbacivanju, odbacivanju zahteva za građevinsku dozvolu, što ne znači da mi odbacujemo investitora, nego je portal tako odrađen, centralni sistem evidencije, da kažemo, svih dozvola preko kojih sad to funkcioniše, i mi odbacujemo da bismo ostavili mogućnost investitoru da u periodu od 30 dana upotpuni svoj zahtev. I one takse koje je platio prilikom podnošenja zahteva za građevinsku dozvolu, ukoliko svoj zahtev upotpuni u roku od 30 dana, ne plaća. Znači, sve to važi. Samo je bitno da upotpuni i da ispravi one stavke koje smo mi naveli u, da kažemo, zaključku o odbacivanju. I, kada investitor dobije građevinsku dozvolu i kada ne ispuni ono što piše u građevinskoj dozvoli, ko je nadležan i da li su se takvi slučajevi dešavaju? Pa naravno da se dešavaju. Građevinska dozvola, da kažemo, je dokument koji znači da od tog momenta investitor može da otpočne sa građenjem. Sledeći korak nakon izdavanja građevinske dozvole, naravno da investitor nas mora da obavesti da je otpočeo građenje. Tu imamo, recimo, dosta propusta i jako puno ljudi to ne zna, koji samoinicijativno to sve rade bez nekog punomoćnika. Podnose nam zahtev za otpočinjanje, da nas obaveštavaju da otpočinju izgradnju objekta po građevinskoj dozvoli, sad broj taj i taj. E onda u tom momentu mi izdajemo dokument u kome navodimo rok da će u roku od 8 dana od dana izdavanja te potvrde investitor može da otpočne radove. To je prosto jedan zakonski, da kažemo, moment koji je propisan i koji mi moramo da poštujemo. U roku od tih 8 dana, od 8. dana, investitor može da otpočne građenje svog objekta kada odradi temelje. To je ono suštinski, gde sam zakonodavac je predvideo baš da ne dođemo u tu situaciju da neko odstupi od građevinske dozvole i da posle ne znamo šta ćemo sa tim objektom. Imamo moment, znači, izlaska građevinske inspekcije na teren gde pregledamo da li su temelji u skladu sa dokumentacijom iz glavnog projekta.
I to je ono što je osnov i ako tu utvrdimo da je sve u redu, prosto objekat mora da ide u pravcu građevinske dozvole, jer jednostavno je u gabaritima onima kojima je dato prilikom izdavanja građevinske dozvole. I nakon građenja, investitor kada dođe do završetka objekta, ali ne u potpunosti za upotrebnu dozvolu, dužan je kad ga stavi pod krov, eto da se tako izrazim, isto je u obavezi da se obrati građevinskoj inspekciji, da se konstatuje da je objekat izgrađen u konstruktivnom smislu. To znači da je ispoštovana visina. Znači, to su, da kažem, neki mehanizmi zakonodavca da zapravo i dođe, da ne bi došlo do problema da mi imamo izgrađen objekat koji je u suprotnosti sa dozvolom i da mi onda ne znamo šta ćemo sa njim. Konstruktivni smisao znači da je objekat ispoštovan konstrukcija i visina i spratnost objekta u skladu sa dozvolom i automatski da se nadoveže na planski dokument koji je osnov svega toga. Nakon završetka u konstruktivnom smislu, da kažem, to su sve neki zahtevi koje diriguje investitor. Sve zavisi od dinamike njegovog građenja. To može da traje 2-3 godine, a imali smo slučaj, evo sad da nadovežem se za kompaniju Froneri, koja je za godinu dana izdejstvovala i dokumentaciju i kompletno izgradila i dobila upotrebnu dozvolu za objekat. Znači, u zavisnosti od sredstava investitora, tolikom brzinom ide izgradnja objekta. Nakon završetka u konstruktivnom smislu izdavanja potvrde, investitor naravno mora da završi objekat u potpunosti za upotrebu. Šta znači? Da ima parket, da je okrečeno sanitarija i sve ono što se smatra da neko može već da se useli u to nešto, da li je to poslovni ili stambeni objekat. I tog momenta investitor takođe angažuje projektni neki biro privatno i gde se izrađuje izveštaj o tehničkom prijemu objekta, gde se zapravo gleda da li je sve ispoštovano prethodni korac. Je, sad vratimo se, konstruktivni, temelji, građevinska dozvola, lokacijski uslovi, i izdaje taj izveštaj i na osnovu tog izveštaja i dokumentacije, eto recimo građevinske dozvole, elaborata od strane geometra, položaj objekta, potvrda temelja, i to sve se prikupi, da kažemo, isto kroz centralni registar, odnosno kroz centralnu evidenciju, elektronsku, podnošenja zahteva, podnosi se zahtev za upotrebnu dozvolu i, da kažemo, to je dokument koji predstavlja krunu, da kažemo, jednog objekta i možda najvažniji, ali najmanje vremena treba za njega. Kada govorimo o stopi izgrađenosti, kao što sam na početku najavio, 2017. godina je specifično upravo po najvećem broju koji su otpočeli gradnju ili koji su sagrađeni. Da li možete u ovom trenutku da nam kažete šta nam ta informacija govori s jedne strane, a s druge strane da li možete da najavite gradnju nekih novih objekata koji će biti značajni za određene možda kategorije? Da, pa da kažem, broj podnetih zahteva govori o tome da je povoljna, da kažemo, klima investiciona u našoj opštini, govori o tome da su i jako veliki broj stranih investitora zainteresovani za građenje na našoj opštini. Mogu da kažem da je to u proteklih godinu i po dana izdate su dozvole. Da se pohvalimo, i predsjednik države je bio na otvaranju Lidla, to je jedan izuzetno veliki kompleks, što znači neku, da kažem, možda onako slobodno da se izrazim, neku ekonomsku stabilnost za našu državu, generalno da je takva jedna kompanija uopšte došla i gradi u Srbiji. Zapravo svi ti strani investitori negde nam ukazuju u budućnosti da smo mi negde stabilna zemlja i povoljna, da kažem, za investicije i za gradnju. Imamo takođe, mogu da nabrojim, eto, Jockey firma sad trenutno kojoj izdajemo građevinsku dozvolu, Froneri smo naveli, eto da kažem, isto mogu da se pohvalim da smo bili na sastanku prošle godine u februaru mesecu, tim sa predsjednikom naravno na čelu, gde je bila ponuda, gde su odlučivali zapravo u Froneriju da li će investirati u našu opštinu ili na Balkanu bilo koju zemlju. I bilo je sada, trebali su tad da 12 miliona eura ulože u proširenje svojih kapaciteta. Očigledno da smo mi najbolje uslove ponudili, zapravo jako smo se angažovali svi sa planskom dokumentacijom, naravno na čelu sa direktorom urbanizma, sve smo to u rekordnom nekom roku, da kažem, sve u skladu sa zakonom završili, i na kraju je Froneri umesto 12 miliona eura investirao u našu opštinu 21 milion eura sa tendencijom da za koju godinu Froneri bude, da kažem, centralno, da kažem, fabrika za proizvodnju sladoleda na Balkanu, što je nama izuzetno drago i velika čast kao opštini, i isto podatak koji smo čuli od njih, što je značajno i za našu državu veliku,
prilike da 90% svojih proizvoda se izvozi na strano tržište, što je jako dobro za našu državu. Od drugih, da kažem, većih investitora imamo Open Mind, takođe Napredak u pravcu ka Golubincima širi svoje kapacitete, 18.000 kvadrata je otprilike proširenje. Onda imamo Žitopromet Mlimpek, takođe da naglasim, mislim da je isto oko 17.000 kvadrata, u 4 faze se gradi, sad su u proceduri dobijanja građevinske dozvole. Da, isto veoma zanimljivo što imamo novinu, da kažem, na našoj opštini, jeste firma Enerksija u Surduku, koja se bavi solarnim panelima. To je nešto novo, da kažemo, na našoj opštini, nama je takođe izuzetno drago da su izabrali našu opštinu, oni su takođe u proceduri izdavanja lokacijskih uslova. Treba se osvrnuti i na nove objekte, kao što sam i postavio pitanje, a to je, koliko znamo, više puta je najavljivano da će biti građene zgrade za rešavanje pitanja izbeglica i Roma. Isto na tome jako puno radi tim u opštinskoj upravi i opštinska stambena agencija zajedno sa nama svima. Imamo izgradnju 126 stanova u Fruškogorskoj ulici u Staroj Pazovi, zatim 30 stanova u Golubincima, to je već u fazi, da kažemo, početne izgradnje, mislim da se stiglo do druge ili treće etaže, nisam sigurna. Zatim imamo za podsticaj života Roma 30, mislim da je, sad nisam sigurna, 32 stambene jedinice. Tako da dosta polažemo i na taj deo, da kažemo, socijalno ugroženih građana koji su nama izuzetno bitni i da nekako vidimo da na neki način im pomognemo i rešimo stambeno pitanje po nekim povoljnijim uslovima. Kada su ovakvi projekti u pitanju, šta je vaš zadatak kao odeljenja u samoj, da kažemo, pripremi za realizaciju ove dve ili tri, odnosno tri investicije? Pa u principu izgradnja ovih objekata, sa što sam ih navela, jeste u saradnji najčešće sa evropskim fondovima, Evropskom unijom, i naš zadatak kao odeljenja jeste da izdamo, naravno, dokumentaciju. Mogu da kažem za Fruškogorsku ulicu, ono što građani ne vide, jeste jako veliki napor nas koji radimo u odeljenju za urbanizam i građenje, u odeljenju za investicije opštine Stara Pazova i javnog preduzeća Urbanizam, jeste taj moment pripremanja same parcele za izgradnju nekog objekta. To je zaista jedan onako kompleksan i dugoročan posao koji niko ne vidi, jednostavno nije vidljiv, jer je to priprema dokumentacije i pripremanje same parcele, počev od planske dokumentacije za koju je potrebno usvajanje uz najbolju, da kažem, volju i sve par meseci, da kažemo 4-5 do 6 meseci, nekad i do godinu dana, usvajanje, odnosno izrada samoga plana, i dok se prođu sve procedure zakonske koje su neophodne, nekada može da traje do godinu dana priprema planske dokumentacije, jer ne može da se gradi na parceli na kojoj taj kompleks nije predviđen. Tako da konkretno za Fruškogorsku ulicu smo prethodno skoro godinu i nešto dana samo pripremali parcelu koju smo odredili za izgradnju socijalnih stanova, samo smo dokumentaciju, ne govorimo ovde o građevinskoj dozvoli, nego o prethodnom tom pripremanje tla da možemo da gradimo na toj parceli i da možemo da apliciramo. Naš zadatak kao odeljenja jeste tu, kao ono što sam malo pre rekla, izdavanje lokacijskih uslova, građevinske dozvole i eto tako dalje. Sad smo izdali građevinsku, počelo, mislim da je otpočelo građenje, nakon završetka upotrebna, i to je, da kažem, onaj deo odeljenja za urbanizam koji je bitan i ono što mi, da kažem, radimo kad su i evropski fondovi i ostali uključeni koji pomažu za izgradnju takve vrste objekata. Da li vam u odeljenju značajne informacije ukoliko se radi, na primjer, prostoru industrijskih zona? Da li je možda priprema za gradnju i cela ova procedura lakša ili zahteva mnogo više možda kad se radi u odnosu, na primjer, na evropske fondove? Pa zavisi kako gde. Mogu da vam kažem da su naša planska dokumenta, mogu slobodno i da kažem, malo i futuristička, da gledamo unapred i proširenje industrijskih zona i svega, samo eto kad se desi neka situacija da zaista nismo mogli da predvidimo da će neko biti zainteresovan da gradi neku vrstu objekta, mi svakako izlazimo u susret, i ako je to neki veliki investitor, naravno, ako je interes u opštine i građana zarad zapošljavanja i svega, mi smo spremni i za promenu planske dokumentacije, ako je to nešto što će doneti dobro i razvoju i naših građana i same opštine.
Tako da u principu u onim zonama u kojima smo već predvideli, sad se radi prostorni plan, treba da se usvoji opštine Stara Pazova. Nakon toga već selektivno radimo plan generalne regulacije Belegiša, radimo plan generalne regulacije Krnješevaca, Nove Pazove. Evo, kad sam sad spomenula Krnješevce, takođe Milšpet, firma koju svi znaju, planira isto proširenje svojih kapaciteta. Tu takođe sad završavamo, da kažemo, zemlju koju trebamo da pripojimo, da kažem, da bi se taj proces završio. Imamo neke nagoveštaje, možda čak i dolaska izgradnje fabrike čokolade u Krnješevcima, što je nama stvarno onako izuzetno čast i zadovoljstvo da idemo samo napred i što više investitora, naravno svi su dobrodošli i oni koji su iz Nove Pazove, a i vi ste, najviše ih zanima priča oko rušenja stare školske zgrade koja je završeno. Da li vi iz odeljenja možete da nam kažete, s obzirom da 9. marta čini mi se usvojene su izmene i dopune plana, šta može na toj parceli da se gradi, šta nam možete reći kada je ta tema u pitanju? Da li mi sad možemo u ovom trenutku da kažemo gradit će se to i to, ili prosto možemo da kažemo ne dolazi u obzir da se na toj parceli gradi to i to? Da. Mogu da spomenem da je prethođenje rušenja te stare škole trajalo možda 2,5 godine. Procedura da možemo uopšte da dođemo u poziciju da rušimo taj objekat, iako je bio vlasništvo opštine Stara Pazova, prosto i zbog iseljenja ljudi koji su tu, da ne mogu reći, možda malo je gruba reč, protivzakonito, ali to su uglavnom bili nastavnici škole, škola je bila korisnik te zgrade, oni su bili tu useljeni po dozvoli direktora još iz 90. neke godine, tako da smo tu imali, da kažem, pravnih problema prilikom tog rešavanja. Planskim dokumentom, i konačno smo, eto da kažem, srušili, planskim dokumentom je tu predviđen objekat javne namene. Šta to znači? To znači da može da se gradi nešto što je u interesu svih građana. To znači može biti, ako se desi, govorimo samo o objektima, ili na primjer na tom mjestu može da se desi da bude građen parking? Može da se desi, zato što je parcela javne namene. U principu planskim dokumentom smo predvideli da to bude javna namena, jer smo aplicirali Vladi Republike Srbije, inicijativu koju smo usvojili mi na našoj skupštini, podneta je Vladi Republike Srbije za dobijanje statusa grada Stare Pazove. Samim tim, kada Stara Pazova dobije status grada, Nova Pazova dobija status opštine. I negde smo tu parcelu predvidjeli, da kažemo, budućnost, ako do toga dođe, a nadamo se da hoće, negde je izvesno 2020. da Stara Pazova dobije status grada. Dobro, da li to znači da će taj prostor do 2020. biti prazan? Ne verujem da će biti prazan, imamo sad još dosta posla, tek je srušeno, moramo da proverimo bezbednost zidova koji su ostali, prosto zbog građana koji će tu se kretati, da to uredimo, i najverovatnije, pošto je veliki problem u Novoj Pazovi, je problem parkinga, najverovatnije će biti neki privremeni parking. Čas smo razmatrali mogućnost i pravljenja parka, ali park nije nešto što može se napraviti za mesec dana, on prosto mora da ozeleni, mora da nikne trava, drveće, da bi imao funkciju koju park treba da ima, tako da bi nam za park trebalo, ne znam, 3-4 godine da bi ostvario svoju funkciju, da vi možete mirno dođete sa svojim unučetom, detetom, da sednete u hladovinu, da se dete igra, ne da se pržite na suncu, tako da najverovatnije da ćemo možda za prvu ruku do možda dobijanja statusa Stare Pazove kao opština grada napraviti parking prostor. Da li je vaše odeljenje nadležno kada se govori o gradnji domova kultura, škola, hala? Sve. Eto, mogu još da kažem, sad kad smo spominjali investicije, nešto što se planira započeti u ovoj godini i završiti u sledećoj godini, eto, ajde da kažem, pošto sam iz Nove Pazove, dogradnja trenažne hale u Novoj Pazovi, izdata je građevinska dozvola, sredstva u budžetu su predviđena, međutim, gledat ćemo da prosto da se domaćinski, da kažem, ponašamo prema našem budžetu, pošto imamo mogućnosti apliciranja i u fondovima u pokrajini, da bude sufinansiranje 50-50%, što bi onda mi ona sredstva koje smo predvideli za halu, deo tih sredstava 50%, mogli da preusmerimo na neku drugu investiciju. I prosto na taj način da više razvijamo svako mesto. Planirana je, u toku je izdavanje građevinske dozvole za školu u Novim Banovcima,
škola u Belegišu koja se potpuno ruši i izgrađuje se nova škola. Također radimo sada na otkupljivanju parcela za proširenje vrtića u Staroj Pazovi, što isto da kažemo je jedan od jako velikih problema. To sad je u toku, ja mislim da će papirološki, odnosno pravno to biti završeno za nekih možda mjesec, mjesec i po dana i onda ćemo biti u mogućnosti da krenemo sa, da kažem, onim delom izrade dokumentacije za dogradnju. Realno pre sljedeće godine mi ni ne možemo da otpočnemo dogradnju vrtića, jer to je ono što sam malo pre pričala, onaj deo što je nevidljiv građanima, a što mora da prođe da bi mi dobili građevinsku dozvolu i da bi krenuli da gradimo, odnosno da dograđujemo vrtić, jeste taj lokacijski uslovi, građevinska dozvola, prosto za dogradnju vrtića idu posebni uslovi od ministarstva i da kažem ima nešto gdje dokumentacija možda traje duže nego od nekog običnog objekta koji se radi. Tako da realno, da kažem, do kraja godine, eventualno sljedeće, možemo otpočeti gradnju, dogradnju vrtića u Staroj Pazovi, gdje ćemo rešiti problem boravka dece koji trenutno sad borave, znamo svi, u privatnim kućama, da uslovi nisu sjajni, da su roditelji nezadovoljni i baš iz tog razloga bilo je indicija gradnje novog vrtića, međutim planskim dokumentom to nismo nešto bili regulisali, ali to bi potrebalo 3-4 godine sama papirologija pa izgradnja svega toga. Negde smo sad pribegli i na ovaj način rešavamo problematiku i sva deca i eto isto da kažem da onaj deo što se sad mene ne tiče, ali tiče se lokalne samouprave, da nemamo liste čekanja upisa dece, da isto to je jako bitno, sva deca su upisana i da ćemo sad ovom dogradnjom rešiti taj problem i da će sva deca biti u vrtiću zvaničnom, opštinskom, a ne po kućama kao do sada. Iskoristit ću samo priliku na kraju da vas pitam dokle se stiglo sa procesom ozakonjenja, odnosno da li građani su legalizovali svoje objekte? Pa ovako, mogu da se osvrnem, ozakonjenje traje od 2003. godine, da kažem da trenutno imamo ukupno zahteva podnetih, pa ću vam kasnije objasniti i raščlaniti oko 11.000, 11 možda i 300 i nešto hiljada zahteva, to je jako velika cifra, od toga samo imamo u ozakonjenju 6.000 zahteva. Osvrnuću se na ozakonjenje, pošto je ono trenutno aktuelno i rešenja se izdaju po zakonu o ozakonjenju. Ozakonjenje je postupak koji smo sproveli, da kažem prvo globalno na nivou cele države. Službenim putem smo popisivali nelegalne objekte, znači timovi iz opštine svake, konkretno govorim u našem slučaju opština Stara Pazova, su išli na teren i popisivali svaku kuću. Prethodno smo se obaveštavali u katastru šta je legalno, šta nije legalno, izlazili na teren, konstatovali i popisivali objekte, sačinjavali popisne listove i na osnovu, ali su također građani sami mogli da popune popisni list i da se prijave. Znači nije, prosto negde smo došli, kuća je bila zatvorena, nismo uspeli i sad mogu da se obratim građanima da ako nismo bili na terenu kod nekoga, slobodno mogu da dođe se obrati i da popune popisni list i da uđu u postupak ozakonjenja. Rok je bio prvo određen prošle godine do marta meseca, međutim sad kad smo bili na nekim seminarima baš vezano za ozakonjenje, prosto interes je države da se objekti ozakone i rekli su nam negde zvanično, ali ne zvanično u smislu dokumenta, nego usmeno, da zaprimamo sve zahteve koje nam građani dostave. I u tom smislu imamo sad 6.000 i sa ovih prethodnih, da kažem, oko 11.500 podnetih zahteva. Ozakonjenje je do sada, da kažem, najlakši i najjeftiniji postupak rešavanja nelegalnog objekta. Na taj način što vam do sada je trebalo jako kompleksnija dokumentacija prilikom legalizacije ranije koji je bio termin, sad je to ozakonjenje i potrebno vam je, znači, izveštaj o zatečenom stanju objekta. Zapravo to znači da je to neka vrsta malog projekta, da je to, ljudi me razumeju, da se ne izražavam stručno, to je neka vrsta malog projekta u kome projektant napiše nacrta, odnosno već ono što postoji na terenu. Zapravo ozakonjenje je kontra procedura od redovne procedure. Vi u redovnoj proceduri prvo dobijete šta možete, kako možete, gde da postavite objekat, koje uslove, sve, a ovo vam je kontra. Imate objekat, nikoga niste pitali da ga gradite i sada ga rešavate naknadno, izdajete, da kažem, građevinsku i upotrebnu dozvolu. I projektant je dužan da ono, zato se zove izveštaj o zatečenom stanju objekta, znači nešto što je na terenu, što postoji, praktično projektant to u projektu iscrta,
prikaže, da kažem, taj objekat. Prepis lista nepokretnosti mi vadimo po službenoj dužnosti i ukoliko objekat nije kartiran u katastru, to svaki projektant može da proveri u ime investitora. Radi se geodetski elaborat objekta, isto prikaz, znači objekta na parceli, prilaže se. Objekti pomoćni, odnosno stambeni objekti, ima kategorizacije i piše u zakonu do 100 kvadrata 10.000 dinara, od 100 do 200 kvadrata mislim da je 15.000 dinara i tako se povećava cifra u zavisnosti od kvadrature, ali je zaista mnogo jeftinije nego prethodnih kad je bio zakon o legalizaciji gde smo imali i taksu koja se plaćala opštini i ugovor koji se zaključivao sa direkcijom o naknadi za uređivanje građevinskog zemljišta gde je recimo na 150 kvadrata ili 100 kvadrata stambenog objekta taksa bila 70.000 dinara samo na to. Vama svakako projekat uvek treba. I projekat znamo onako nezvanično da svi projektanti naplaćuju euro po kvadratu. Znači koliko imate neto kvadrature, toliko vam je, toliko ćete platiti projekat. Mislim da negde postoji neka zaštitna cena kad se legalizuju objekti manje od 100 kvadrata, posto projektant ima trošak da izradi taj projekat, da je zaštitna cena neka 100 eura. Nisam sigurna, ali mislim tako da pričaju onako projektanti između sebe. Ali s obzirom da vi sad znate koji su to nelegalni objekti, imate taj podatak sa brojkama, koliko je onda preostalo posle još, da kažemo, odeljenju kada je u pitanju ova tema? Preostala je procedura, mi smo sad ažurni po tom pitanju veoma, šaljemo dopise svim građanima sad koji su u proceduri. Ono što sam isto, ne znam, pre par meseci kad smo razgovarali i rekla rešenje o rušenju, svi su bili građani, da kažem, predstavljeni tim dokumentom. To je zapravo dokumentat koji je zakonodavac propisao rešenje o rušenju da se donese. Ono je zapravo pokretač ozakonjenja. Imamo popisni list, na osnovu popisnog lista se sačinjava rešenje o uklanjanju objekta i ono postaje pokretač postupka ozakonjenja. Onog momenta, ako mi kojim slučajem u ozakonjenju postupku utvrdimo da se taj objekat recimo nalazi na javnoj površini, da iz nekog razloga njegova namena je opasna za okolinu, mi onda u ozakonjenju donosimo, da kažem, dokument kojim onemogućavamo ozakonjenje tog objekta, vraćamo građevinskoj inspekciji i tog momenta rešenje o uklanjanju stupa na snagu i taj objekat se uklanja. Mi do sada takvih slučajeva na našoj opštini nismo imali, to je verovatno zakonodavac predvideo, pretpostavljam da negde u Srbiji takvih slučajeva ima i zato zapravo služi to rešenje o uklanjanju. Dostavljamo dokumentaciju, odnosno šaljemo dopise, pozive za dopunu građanima da nam dostave kopiju plana i izveštaj o tehnički izveštaj o stanju objekta i u principu jako brzo se završava. Imamo prilično referenata koji rade na ozakonjenju i stvarno su ažurni po tom pitanju. Ja apelujem na građane stvarno da to završe, procedura uopšte nije komplikovana, čak šta više, ni ne treba im da kažem da ih neko zastupa, prosto dođu, informišu se korak po korak, naše kolege će im sve objasniti, ne treba im niko drugi, tačno, građanima da kažem, objasnimo i pojasnimo svaki korak, sad kad to završite, dođite kod nas, da bi ih i poštedili nekih vanrednih troškova, da ne bi angažovali advokate ili ne znam nija nekoga drugoga i da im uzmu recimo duplo više para nego što zapravo samo zakonjenje košta. Da bi tako na taj način postakli ljude da što više ozakone. Bili smo skoro na nekom sastanku isto mreža načelnika i građevinske inspekcije gde smo pohvaljeni rešenjima o ozakonjenju, ali to je prosto nešto što mi ne možemo da nateramo građane, neko ako nema novca, mi ne možemo da vršimo pritisak da neko ozakoni, ali je bitno da je u proceduri, pa jednog dana će i završiti tu proceduru. Evo za ovaj apel da nam preostaje da vam se zahvalimo što ste odvojili vreme i govorili za emisiju Strogo lokalno, a vam poštovani slušalci i gledalci, topla preporuka da ostanete dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.